Veliš, Mićune, ovu tipku pritisnem kad hoću da se javim, a ovu tipku pritisnem kad hoću da prekrenem. Da stoji, da joj, ubi me, dva sata ti već objašnjavam, ovde prekidaš. Ne, tu kad se javi, a tu kad se prekrene. Ovde prekidaš, ovde se javljaš. Jeste. Te stoje, pa da si mutao s kontor do sada, vidiš da sad ima hrukot. Jesmo. E, a ček da te pitam, znači ovde kad se s njim upali u struju pa se puni u struju. Da, dobro ima. Ovo, to? Ovo gurneš u zid. Dobro. A ovo u telefon i onda ide struja u njega. Ajoj, pa ko će ga znat koliko on onda struje troši? Ajme, meni moj stane, koliki će nam sad biti račun za struju, a? E, Dobrila, da znaš da ti je svaka zlata koja ostane u tebi, kad prećutiš. Ti, brate, kad bubneš, bubneš, pas masno to ne mogu pojesti. E, Šužaj, gde ti Stojane zapiš moj broj telefona? Jesu. Ako me se poželiš, a možda me zovneš na rakicu, ako ti nešto treba, da me pozoriš. Aj, piši. Evo. 962 942 414. Kako kažeš? 414. 942 414. Nije moram ni zapisati, brate, meni jednom rečeš, a da vam se zapamtim. Dobro, dobro, dobro. U redu je, i treba da imam ja tvoj broj telefona. I veliš ti sad, ovaj, Mićunem, da ja sad s ovim telefonom mogu zvati sve, kogodoću, da je to sve ispravno. Šužaj mi, možeš bez problema, da. U kući ti je malo slabiji signal, razumijem. A kad ideš napolje i staneš pored oluka, da. Onda bolje vata signal. Probaj. A, koga ja da zovnem, Dobrila? Od moji niko nema telefon. Joj, pa ima od moje, slušaj, jedna od nje moje sestara najmlađa mi je. Ona kad se udala tam, oj, njoj mužu, oj, vjenčanje je dao taj jedan mobilan telefon je poklonio. Joj! Neće da jest, pa svi su kod moje matere, molim te da nazovem, joj, ako mene brat od strica došao, ako je ovo razvukao Ramoniku, on kad razvuče Ramoniku, pa cijeli rogoje je, čepo ga da nazovem materi. Ja tolke pare dao za ovaj telefon i sad da zovem prvo tvoju rodinu. Pa šta ti fali? Šta će bit? Ajde. Bit će njima drago što im imamo. Tako. Ajde, dobro, aj govor broj. Aj, broj ti ovako, 051-667-437. 4, 3... 7. Da. Ovo je Mićune. Jest, tu jest. Ajde, pozdravi od mene. Neću ja razgovarati, nešto mi se ne da, a ti ću razgovarati. Evo ga zvonim. Drž telefon. Jo, pa ne znam, hoće ja to umjeti. Drž telefon. Alo, Mati! Alo, kako si, Mati? Dobrila, Dobrila, uzmi naugo pa stavim. Alo, Mati! Drži! Nemoj se gledati toliko, ako se budeš toliko, debelo, Mati, ne treba telefon. Alo! Evo nešto ti se prekide. A ko se javio? Pa javio mi se mati, malo je čudan glas kad prođe kroz taj telefon, a sami veli da je nedostupačna. Dobrila. Molim. Služaj. Da. To nije bila tvoja mati. Što pričaš ti, kako nije bilo moja mati? Mislim, ovaj, to se javila teta koja radi tamo na centrali i ona ti je rekla da je tvoja mama nedostupača. Ajde je bogati, otkud ona zna gdje je moja mati? Ajde, otkud zna? Izdajem ti taki telefon kad se ne moš uspostaviti trefe sa takim telefonom. Ma šta pričaš o tome? Šta psuješ ovdje? Znaš ti koliko sam ja dao para za ovaj telefon, jel znaš? Nek si dao, kako ćeš kad ne mogu s drugojima pričat? Ja ne mogu više, ja moram ići nešto me glava boli ljudi, eto ovaj, aj uzdravlje vi, ako šta treba samo zove. E, hvala pričane, hvala pričane. Jebeš, hvala Stojane, za hvala se ništa ne može kupiti. Ne, stavljamo, ja sam spremio za tebe Mićune litra rakije. Ti znaš da ja ne dajem svakom rakiju, a tebi Mićune, eto ta litra rakije. I molim te, da mi zoveš za jedno pola sata. Što? E, trebam da idem na jedno mjesto, pa hoću da mi zazvoni telefon. Aaaa. Vada, vada. Eto, ajde, uzdravljaj. Ajde, Mićun, ajde, Mićun. Ajde, Mićun, možeš sam izaći. Ajde, ajde. Hvala ti puno za telefon, Mićun. Ajde, ništa, uzdravljaj. Ajde, Mićun, zdravo. Dobrila, spremaj se. Nije što da spremaj? Spremaj se, idemo kod Radoje Smilje. Kod Smilje? Brzo. Da. Da, dobro si rekao. Tako i nikako drugčije. Tako, da. Dobro. A ti vidi kada oni budu dolazili ovamo i ti nekako dođi sa njima pa ćemo se ići dole da ti doznačim tu građu. Da.
Da? Da, dobro si rekao. E, dobro, živio. Ajde, živio mi, živio. E, što ti je taj telefon čudna stvar? Pričaš sa tamo nekim, a on ko zna gdje sad? Da. Ej, ali kažu da i nije skup sad. Šta ti smilja tako jedan, a? Pa bi, što da ne. Moraju onaj malo veći, imaju oni i veći. Ta strava neće u mojoj kući bude. Si Radoja, kad ti zvijesto... A, Radoja, dobro je ovo imati. Mi, stariji ljudi, ovo treba da imamo. Jes to poskup, ali djeca se s ovim, brate, mili igraju. Sve to stoji sretno, sve to je potreba, jes, ali nema se okli, nema se okli. Imam ja i prečije stvari, ja sve što prodam prasadija, to kupim nama rane da mi moramo jesti i pripremam za sjetvu proljetnu. Nema se okli, moj sretno. Vjerujem ja tebi da je to sve skupa skupo. I ne može se, nema se okli. E, moram da idem, živjeli, hvala vam na časti i nemojte mi što zamjeriti. A usput, Smiljo, prije nešto krenem, daj mi da ti zapišem broj telefona, ti Radoja, nazovi me. Od nekoga ovdje nađi telefon, nazovi me, pa da siđemo dole i da ti gletam ona drva, jel? More, zapišti tu sam. Doći. Ovaj, nije problem to, dobro. Nego, dete me reći sretne i jedno ovaj, nekako imam osjećaj, čini mi se barem tako da nekako više Stojan svraćaš dole, k'o da je on bolji čovjek od mene i od Smilje, mislim. Ma nije, Radoja moj, činiti se. Ja izuzetno cijenim vas oba dvojicu, a naravno vaše gospodje. Prema tome, a njegove kuće je malo i bliža po putu, pa možda zbog toga se tebi čini da češće navraća. Doviđenja i hvala vam na časti, nemojte mi što zamjeriti. Doviđenja, sretno. Čuli ti šta on kaže? Njihova kuća bliže putu, pa on svraća kao bolji. A svraća on zbog Dobrile, znam ja to više. Aj, čuć mi, ne laprdaj. Ne laprdam ja svašta, nego pričam nakon kako jest. To sam ja primijetila, oni nešto šućure, stalno nešto, znaš. Čuti, Smiljo, nisi ni ti daleko od nje. Šta ja nisam daleko od nje? Što ti mene porediš sa njom? Kakve ja imam veze s njom? Što? Ti vidio, ona se stalno šminka, stalno kupuje neke kreme, šminke. Joj, jes vidjela Smiljo, sestro slatka, kakvi mi je ovaj novi ruž, papa. A ja, kad sam ja zadnji put kupila ruž? Moj se sad istrošio, nema više. Koli je sad ovoj štrepe, sigurno se varuje. Naprijed! Uđ! Kako ste komšija? Smiljo, sestro slatka! Zdravo, Smiljo, zdravo. Mio, Luka, Luka, brata! Zdravo, jako. Samo nisam našla pričat dok je nešto. Sjeti, sjeti. Ajmo, ajde, eto. Daj, da je čašće, želite. Evo, imam će. Šta ste vi to pričali, Olja, ha? Da nas niste malo tračali, ja smiju se... A nije, nego ja tebe tračala. Znao, kaže, kako ti umiješ onu tortu da napraviš, a meni nikako ne ide za rukom, ja nikako to ne uspijem. Kako nikako, pa neću ti ja, je to onako da ne? Pa jes. Pa to ja, Rodriga, dok gledam ja usput to sve napravim. Ama, nije to, ja ne vičem kako nije daleko od tebe. Aha, pa još ne daleko od tebe. Mi smo radili drugarci, jel da? Nego, da ti me reći stole, koji dobro. Nako, mi došlo ovo, da vidimo kako se, da malo sjedimo, popričamo i to. Jes, malo da se vidimo i da vam se pohvalimo. E, ženo, čekaj, gdje trčiš pred rudu? Čekaj, čime da se pohvalite? Kupili smo mobilni telefon. Mobilni telefon? Jesmo kupili, evo vidi Radija, vidi telefona. Vidi, smiju da ja nešpimo. Joj, a znaš kak je dobar taj mobilni telefon, kak se sve lijepo čuje. Evo, na primjer, ja sam svojom materom pričala u Rogoljima. E, a bio je moj brat, tamo nije s nedjelja i oni se svi našli u Rogoljima i on razvuk harmoniku. E, pa ja onda poslije toga zvala u svoju strinu Ljilju, u Topolu, pa zvala Ujaka u Elešće. Elešće! Da, jes, vidamo, jes, komšo, mi smo zvali sve. Koji smo god broj imao, mi smo zvali. Jesu. A ja, si nas, brate, zovu da. Svi, mi ne možemo živi. Ne možemo živi ostati. Ovaj, pravat kažem, ne moramo se baš tako dostaći, a juče je kup telefon. Jesi, juče. Da, evo, na primjer, sad će nas Miću zvati. Što pričate, žena? Šta veliš? Nisam, ja samo kažem, eto,
na primjer, možda bi mogao, recimo, na primjer, Mićko, eto nešto, da zove Hrvim. Nego, ne ti me reći stolu stvari, mi smo trebali ići kod tebe na ovu džabicu, jel, na čast, a ne da vi dolazite kod nas da popijete, sve da je meni, ne želim ja rakija. Jesu, ja sam mislio, da vi dođete kod nas. I tamo ja uzmem telefon, reko idem ja sad zvat svoje komče, ja uzmem telefon, sjetim se ja da vi nemate telefona. Ej, ti komče, ako da ne znaš da mi nemamo telefon, pa isto nemamo ko ni vi do juče. Ej, neko čudo. A jes ga je lijepo imat. Jes ga je lijepo imat moj komče, Milina. Milina. Ho, vidi, vidi, vidi. Moje, neko me zove. Zove, ne. Miću. Miću. Na zemljeno. Aj, javde se. Alo, Miću. Ja sam. Pijem, sigurno. Kako je? Šta veli? Evo nas ovdje kod Radoje i kod Spilja. Napravila nam kauce, jel? Hoću. E, pozdrav ga, evo od mene, od nas. Hoće ja doći. Evo, pozdravljam te i Dobrila i Radoja i svi. Pita Zminja, kaže, hoće doći, pita ga. Hoćeš doći vam? Dobro, Mićar, ajde, vidimo se, ajde, zdravo, živio. Pija sigurno. Šta veli? Ma Miću, izgleda se opet nakon sve nam ga dolje uzad, da se popio. Šta veli, u šarafi? Znaš, Miću. Ja, Miću. Vidiš ti, moj Rade, koliko je dobra ova stvar, jel vidiš ti? Bog zna gdje je Mićan, je u zadruzi ili nije, a ja sam mogao biti bilo gdje moj radnje. Mogao sam biti u štali, u štaglju, kraj krmaka, mogao sam biti na putu. A vidiš kako se mi dobro čujemo. Čujemo se ako da sjedimo jedan kraj drugoga. To je jako dobro stvar. Ama šta se hvališ tu, Stojne, kaj da skupio Mercedes Benz, a ne te lepo? E, jes, hvala. Jes, hvala. Rado je, jes. Rado je, ovo je skupo. Skupo je ovo, nije ovo jeftino, nije. Šta skupo, ta tenka sad pala cijena, ovi PDV smanjuju svake godine, to je jeftino, nije toliko prije skupo. Pa nije to dobro skupo. Dobro, ako ti misliš da nije toliko skupo, što ga ti onda ne kupiš sebi, a Rade, a? Kupća sem, to je snava, ali imam ja i prečije stvari. Imam prečije stvari, meni je neki dan pukao toplin. Ma što mi je? Ja moram kod Rakovci onoga ići gore na var i to tačkačko. Što mi je? Pa ja sam pukao toplin kad sam išao, on me orati gore jesenas onu zemlju, zemlja cmokulja, sve iz neke ljubove čiš me sažuva s noguva. Teška, brate, teška. Ovo treba para tu uložiti, nego da ne pričamo mi o mobilnim telefonima, ajde da popijemo po rakiju si, pa jedan začinča. I nije ni važno čio smo kući, važno da se družimo i to, pa jel tak? Jes, vama smiju, sestra slatka, važno da smo se mi našli, ali sad, i da smi ovako malo družimo, da, ili sad će početi Rodrigo. E, hoćemo kod nas da gledamo. Jes, i ja ću, to je busput red za onu tortu od banane, pa ću... Pa će naučiti ono te busput. Ajde, živo. Ajde, Radoje, ustaj. Ja sam vatru naložila, bit će vatre dok se vratim. Ajde. Ajde, Smilja, ne znaš ti men kako je. A što kako ti je? To što moram ići kod Stojana na noge, multimu se i to. Ja ne znam, rađe bi ne znam nija šta nego ići kod njega. Pa šta ćeš, i mi smo njima činili neke usluge. Pa šta, pitat ćemo za telefon, pa eto. Jes, Smiljo, ali slušaj, da je otići pozajmiti motiku. Da je otići pozajmiti, ne znam, tačke, motorku. Uzet polta rake nije problem, nego moram ići kod njega njemu na noge tamo da pitam mogu li ja telefonirati sretene. Pa šta ćeš, gdje bi ti išao sad? Aj kaži mi gdje. A sretene se moraš javiti, pa ti vidi sad šta ćeš. Ponesem ovaj broj telefona. Ništa. Nema druge. Daj mi šešine. Ajde. Na drugi. Pokvar ćeš ti to, moje Stojane. Okande se te sprave, moje Stojane. Ma šta pričaš to, Dobrila, šta pričaš? Ma moram da vidim kakve sve mogućnosti ima ovaj telefon, koje sve opcije ima. Ej, ima i sat. Sat? Šta će im sat od ovakvog sata? Povej ga samo sa pticom kukavcom. Ej, i poruke ima. Ima i ovaj podsjetnik. Podsjetnik? Da, ima podsjetnik fino sebi. Staviš ovdje i posjetiš kad trebaš ići krpcima, kad trebaš ići
Krama, kad reš, kada te budi, ba sve, ma čudo je ova sprava moja, Dobrila, čudo, ja ti kažem. Veliš, ima i podsjetnik. A što te ta sprava ne podsjeti na ono što treba, moj Stojane, nego sam na ono što ne treba. Pravo, od kad si je kupio, mene si skroj zapostavio. A što sam ja tebe zapostavio, Dobrila, što? Otkud ja znam? Otkud ja znam, moj Stojane, što si ti mene zapostavio? Ali da si me zapostavio, jes me zapostavio. Joj, a kako si me samo molio, dođi, molim te iz Rogolja. I odakle sam ti samo došla, ti ništa, ti sam se sad vatio od tog telefona. I liježeš njime i ustaješ njime, kao da se njime oženio, a ne sa ovakvom ženom. Koliko je sam kilometre prešla da ti dođem. Na šta je, moj Stojane? Na šta ti hoću reći? Požela sam se svog čovjeka, brate slatki, razumiješ šta ti hoću reći? Da vidi ti nje, ti samo na to misliš. Evo dobro, aj sad ću ti. Aj skidaj se. E, Stojane, ali kažem, pa sramota nekako, vidi, usred smo bijela dana, a? Nema čega da to bude sramota, moja Dobrila. I nakon nam niko ne dovozi u kućima već 5 dana. A radio je Smilja, ima brata, on neće da dođe zato što su ljubomore, što mi imamo ovaj telefon. Ha, kažem ti ja, ajde skidaj se dolazi ono. Stole, pa ne znam kako da ti kažem, ali nekako me sramota, znaš. Ajde, ajde, dolazi vama, što sam neće daš? Samo malo! Evo, evo, evo! Juj, šta uradi? Evo! Da se nama Dobrila potopi. Eto ti. Slobodno! Super! Pa gdje si? Sestra se sanka! Ej, što sam malo izgledala ti, Rodriga? Jesi! Jesi sjedla? Šta bi? Ej, aj sjed! Zdravo, komšija! Kakav si? Dobar dan! E, došli ste baš u pravi čas! Jesi, baš u pravi čas! U pravi čas, Stole, da ne slavite nešto! Ovo, ne, velim ja Dobrila. Ajde, Dobrila, pristavi kavu pa da popijemo nakon, ja idi kavu sam. Kaže me Dobrila, e da su nam još Radoja i Smilja ovdje, pa da mi popijemo zajedno kao kad ono vi na vrata. Jes. Eto, upravo sam tako rekla. Jes. Pa kako je mogo, šta ima? Ništa nema, evo malo ja ovdje s ovim telefonom. Da. Ej, ajde ja skuvam kavu, a? Aj. A ti, ajde uzme rakiju. Oči, rekla. Evo, čekaj, Dobrila, sad sam opravo čašta. Što? Mi smo došli nešto poslom. Kod nas. Ajde, došli poslov, kod mene, a kako ja to vam mogu moći? Pa kako treko ovaj Stole, veli ova moja Smilja, mislim, kaže, ne mora tu i dalje ići od Dobrile i Stojana. Je, da. Kaže, ima i on to uzas, pa rekao. A šta mi to imamo rade, šta? Ne znam kako treko. Vi ste blizu, a reci lijepo ljudima, imaš da. Taj telefon. Jes, to! Pa smo mislili da nazovemo Sretena, nešto nam treba. Evo, aha, evo imam i broj. A tako reci, telefon, ma imam, moramo, ko će sad ići Sretena, tražite moj radio. Yes. Bog zna sad gdje je Sretena. Jes, a treba poletat neka drva, ko će njega moj zaglav zareći? Yes. Pravo da ti kaže radio, nisam se pokojao ni malo što sam kupio ovaj telefon. Yes. Nije mi žao ni pare. Da pravo kažem, ovo je prava stvar, Jest, prava stvar. Da ti kažem, ja što li, ja ću platiti, pođi koliko god, daj, ne, pošteno sve, samo... Nećeš. Ne, ja imam svoje. Ma nema, što ćeš ti platiti, neće to puno koštati, 2-3 marke, uvr glave 5 maraka. Komšo, koliko god bude koštalo, mi ćemo platiti. Šta, koji ćete koštati? Nećete platiti. Ako može, nećete platiti. I vi ste nama valjali, eto. Pa to jesam. Ne, Dobrila, kuva je tamo tu kavu, što smetaš u razgovor ovdje. Ja ću nazvat Sretena, od sebe. Od sebe ću ga nazvat. Evo ti broj. Neka, ovaj. Imam ja broj u telefonu. Kako u telefonu? Pritisne mu ovdje ovaj imenik, evo, slovo S. Evo, Sreten. Evo, i sam pritisne mu slušao. Evo, sad ću ja njega. Nema veze. Sad ću ja to ponoviti, ti što je skrivao. Ne, već je trambule. Evo, sad ću, evo. Neće. Šta je opet, ne veze? Ne, nema. Tako se zna gdje znaš. Morat će ići onda njega po cijelom selu tražiti. Nećeš.
Nećeš ovdje, nećeš, zvaćemo ga odavde, ništa ti ne sakiraj, nema se bojim svoje radija. Ovdje je malo slabija veza, ovdje je ovog kauča, ovamo kod ovog šparita, je mnogo bolja veza. Sad će njega zavuti ovdje. Možda prije, možda možda. Nešto ti je skiraj, evo, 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 sad će. Opet nešto neće. Nema moje rade, ali ga i ti traži. Nije nas nikad, tako da se znaš, znaš, i mi su bolje zvali. Izvini, da ja samo stol, izvini, izvini. Evo ovdje, evo ovdje gore, evo ovdje gore, evo ovdje gore, evo već bolje vez, evo već bolje. Sad će njega znat, evo. Neće opet. Opet neće. Pa, da se popneš na nešto više, ja ne znam ako ne može sa te stolice. Da. Najbolje bilo da se popneš na nešto više. Najbolje bilo da bilo da se popnem na tebe. Ne znam ja, evo, evo, evo ovdje. Evo, dvije. Šta je? Dvije crte. Evo. Može, sad će on dobiti, znači ništa ne skrivaj. Sjedi, sad će on dobiti, sjedi. Alo, alo, Sretene. Pozdrav od mene. Prekida opet. I opet prekida, Sretene. Slabo, e, znam šta ćemo. Šta ćemo sad? Idemo iza kuće tamo. Ja sam jučer zvao Boću Stojnića iz Marčke, znaš Boću? Kako je sad Boću prošle godine, ovaj, pruto kuruze meni zekao? E, taj je Boću. Jučer ja zvao Boću gore prav, iz prve sam dobio Marčku, iz prve. Ajmo van tamo pa ćemo... Ajmo, samo da je zavida, ako se mora dobiti ako ne more, onda traži. Ajde, mi sad ću da se... Ajmo, radio, nevojte, dobit ćemo ga odavde, pa što sam kupio telefon? Ajde. Gdje je sad stole? Evo, ona. Zape, dužan si nekome. Izgleda, moj radi. 100%. Ne diraj mi ružu, kome dužan, šta dužan? Rade, odavde sam ja dobio onoga svog komšiju Boću iz Mačke. Zovi Sretene onda, otalena. Evo. Jeste. Evo. Ako je trebalo rogoljiti? Čude. Dobro. Čude. Alo, Sretene. Čude. Evo ga, dame. Alo. Prekide. Šta bi nečio si opet? Nečije sam moje dobrilo, nečije. Ja vičem upravo tamo je repetitor, a ti upravo vamo dolje. Jes, rade. Ovdje je pogrešan ugao. Sad? Idemo mi vamo na drugu stranu, vamo će mi naći signal. Ajde, sad ćemo. Daj, privati mu. Sad će mi to sve. Ajte, komšije moje. Evo, ovdje ćemo mi naći signal. Dokle više. Evo. Čude, pusti Rodriga kraj. Čude. Sad će, zvati, evo. Ajde, evo. Čude. Alo! Čude. Sret! Šta je ovo? Ma se opet ne čuje. Ama nasloni lotre uskuću, pa ne more signal doći od zida. Upravo se radi. Pa normalno. Idemo vam radi, upravo se. Ajde. Sad ćemo mi naći signal. Ja ne znam dok ne će mi ovdje. Alo, Sretene! Ma šta je? Ništa ovo rade, nije ovako mora, ali dopća vez, ništa iskira, evo sad ća. Alo! Ba šta je ovo? A braću moje Sretene, pa nikako da to dođe. Stole, da što nije pokvarilo to? Šta pričaš sad? Šta pričaš sad, ovo je nov telefon, ovo se ne može pokvariti. Pa kako, ne mora to tehnika koja je svaka druga, pa se pokvari. Pa nije radio, ima ovdje uvijek ovaj dvije ove crte, uvijek jedna nestaje pa dolazi, to je, nije to do toga. Ma imaš ti komšu išta višnje da se popenješ da vidimo, može li? Nešto imaš, pa onu našu šljivu. Jes, gledaj, sad, drži lotre. Privat lotre, ti sad, što nismo nama ošli na tu šnivu, a ne vozaš nas ovdje. Dobrilo, brate, što šuti, što ne govori. Ajmo, Sretene, neće ko buleta drva. Ajmo. Nema veze. Evo ti. Jel to ta šljiva? Jest rade. To je ta šljiva. Ma ovdje moram. To je privat delotromu. Samo. Do ove suve potkidam. Privat delotromu do brila. Vidješ ti. Oću. Privat nogom nagaz dole. Ajde. Čuvajte se, dođi ispo meni. Aj, ne boj se. Čuvajte se. Pazde, Bog ne uči, joj. Ti skiraj moje, ti dobro. I veliš da će biti otalena signala. Očeć. Aj. Ovo je jodanjcem. Evo da će biti dobra pozicija.
E, šordaća. Sad će šordać reći da ima neka veća budala od njega. Haj, haj. Kad me vidi ovakvog našljivi. E, Radija, ništa ti ne skiraj. Ajde, šta mi sad? Pa da, tri crte, tri crte! Te... Zovi, zovi! Hvalim te, Bogom milim. Al, a, zdravo, sretne. Pa kako je? Pa evo, joj, sretan je već 20 minuta ganjam vezu. Pa nigdje veze nema. Jedva, jedva našao. Kako gdje? Evo me gore, našljivi. Našljivi!